lako biti razbiti, ali treba se naravno truditi, onda će to biti nagrađeno. Velkovski! Velkovski! Evo tamo Okića u šestestercu i Bilbije. Tavlaridis izbacio. I pogodak! 1-1! 1-1! 1-1 Bojan Puzigača! Bravo Bojane! Iz drugog puta je uspelo! 26. minut! Nikako da nešto uradimo u šestestercu Atromitosa! Ali može Bojan Puzigača da opali iz daljine. Prilika je bila kada je Puzigača imao onaj udarac u 9. minutu i sada u 26. Konstatovali smo da levi bočni Sarajeva, Bojan Puzigača, mladić rođen u Drvaru, koji igrao i za Banjalučki Borac i za Čelik, zna da opali iz daljine onako pošteno, projektilom, jednom raketom iz nas u tom smislu. I evo upalilo je, bravo Bojane. Bojan se naravno ljubi sa Dženom Čuplićem, pozdravio se sa saigračima, bravo momci. 1-1 od 26. minuta. Šokirani smo bili u 11. minutu, jeftin gol Fitanidisa, krenuli smo malo da se mučimo, teško da stvaramo prilike uprkos toj prednosti u kornerima, ali stvarno korneri nije lako biti razbiti, ali treba se naravno truditi, onda će to biti nagrađeno. Velkovski! Velkovski! Evo tamo Okića u šestestercu i Bilbije. U tom smislu, i evo upalilo je, bravo Bojane. Bojan se naravno ljubi sa Dženom Čuplićem, pozdravio se sa saigračima, bravo momci. 1-1 od 26. minuta. Šokirani smo bili u 11. minuta. 26. minut! Nikako da nešto uradimo u šestestercu Atromitosa, ali može Bojan Puzigača da opali iz daljine. Prilika je bila kada je Puzigača imao onaj udarac u 9. minutu i sada u 20. Faridis izbacio. I pogodak! 1-1! 1-1! 1-1 Bojan Puzigača! Bravo Bojane! Iz drugog puta je uspelo! 26. Konstatovali smo da levi bočni Sarajeva, Bojan Puzigača, mladić rođen u Drvaru, koji igrao i za Banjalučki Borac i za Čelik, zna da opali iz daljine onako pošteno, projektilom, jednom raketom iz nas.